Mi dobijamo svakodnevnog, da kažem svakog trenutka izveštaje. Izveštaj je od jutros da je situacija pod kontrolom, dakle ima nekih manjih problema, ali te probleme uspešno rešavamo i pozivam takođe ljude da mogu da se jave našem štabu ili mom pomoćniku Sretenu Savu. Mislim da mnogi od njih imaju njegov telefon, on je skoro permanentno na terenu. Nismo imali većih problema, nismo imali ugrožavanje života, što je najbitnije, imali smo ugrožavanje neke imovine, ali smo reagovali angažujući mehanizaciju. U svakom slučaju, kao što vidimo, reke jesu nabujale, ali hvala Bogu ne predstavljaju realnu opasnost za imovinu još uvek.